Ovom najavom započinjemo 1314. cvrčak na sat po redu. Pošto je počela sezona godišnjih odmora, pa tako nemamo razgovore sa Miletom u okviru naše emisije. Vi nam možete slobodno pisati i ostavljati vaše komentare, a za dve nedelje mi smo tu da odgovorimo na sve to kao i obično. Muzika.